zanima baš da li si primijetila večeras ovaj matoru veličanstvenu tamo kako je se na ramenima ovaj kače ove djevojke i kakav je tvoj osjećaj po tom pitanju i kompletna situacija. Me baš zanima da mi ti to objasniš. Oprosti što te pitaš, želite, nemoj se ljutiti na mene. Hvala lijepo. Ovaj. Ja samo moram da zovem prije u krevetu. Matora, ja smo nešto pričali i Žana je nijotkuda ničem izazvana, digla prku. Pošto je, kako se zove devojka, samo mi reci koja je došla do naše krevetne. To smo konstatovali. Ali od tog trenutka ti si digla neku prku ovo, sad ne znam da li se radi o toj devojci, o čemu se radi, da li te to malo... Ovo je bilo dopunsko pitanje mog kolege. Ala, Škoske, dopunsko pitanje mog kolege iz klupe. To smo već, to sam već objasnila. Čekaj da... Kolega Zbala, što ste nadopunili moje pitanje. Alo, da čujemo, Žano, ljudi, koje vam se kura spoznate? Žano,